Poštovani prvaci, mislim na pčelare, dobar dan. Evo, danas po sunčanom vremenu, negdje oko 15 stepena, uradit ćemo praktično zazimljavanje naših košnica. U prethodnoj emisiji imali smo teoretski deo, a danas ćemo praktično da vidimo kako to bi trebalo na jedan način da to uradimo, uz postavljanje specijalnih štapića. Evo, to je tu u ovome, ali to ćemo posle kasnije da ja objasnim oko njih, i da postavimo i ujedno i pogače. Znači, to je sada dupli posao. Znači, za današnji dan potrebne su nam pogače, štapići, novine, bilo koje novine, one čitaju sve novine, to odred, nema problema, cele zime mogu da čitaju one, kad se odmaraju. Jer vi znate, dragi pčelari, da zimska pčela živi 6 mjeseci. A letnja, pa znate sigurno, ona baš u jeku sezone, kada najviše ima medobranja, to je negdje 25, a ove druge od 35 do 45 dana. Znači, to nije nešto specijalno, nije rečeno da ona baš toliko živi. To je sve od situacije do situacije. Ali, da se vratimo na pogače. Ima mnogo profesionalnih pčelara koji su protiv pogača. E pa vidite, kod nas u našem kraju, ovamo, bila je dobra paša, bagremova paša. Pa je loša bila lipova paša. Pa je onda nastala suša, pa nije bila ni livatske paše. Tako da su ovi svi ovi rojaci što budem ja danas stavljao te pogače, pogača im je kao preventiva da ako je moguće održim tu pčelu do proleća. A od proleća na tamo vidjet ćemo opet kako će dalje da se odvija situacija. Nabavio sam ovo po prvi put, ja radim, da znate. Nabavio sam ovu foliju, vidite kako je ona sjajna. To je folija, s jedne strane je najlon, odnosno plastična folija, s druge strane je aluminijumska folija. Odlična je za zaštitu od hladnoće. S obzirom da je ona nepropusna, i da se ne bi stvaralo unutra, u samoj košnici, velika koncentracija vlage od pčela, ja sam na svakom ćošku izbušio po 2 rupe. Po 2 rupe. Evo ovdje 2, 2, 2, 2, 2. I od ozgo ću ja da stavim novinski papir koji je najbolji upijač te vlage. Zašto sam stavljao ovu foliju ili bilo koju, može čak i najlona najmalo deblji? Pa zato što od same kondenzacije, od same toplote unutra, stvara se kondenzacija i pojavljuju se kapljice vode na samoj ovoj površini. Tako da u proleće, kada je pčeli najpotrebnija voda, ne može da izađe, ona koristi tu vodu, znači sa ove najlon folije. Gledajući pčelare, ja sam vidio da čak oni i u letnjim mjesecima oni ne skidaju to. Ali, dragi moji, ovo je samo jedan način, molim vas,
ja vas molim da vi morate da nađete vaš sistem. Možda ovaj nije dobar. Možda ja ga koristim, ali možda se vama to ne dopada. Možda imate bolji, daj Bože da ima bolje nešto, pa mi pošaljite, nije to tako dobro, bolje onako ili, eto, kako vama zgodno. Ali vam kažem, i milion puta sam rekao, morate da imate vaš sistem. Nemojte da budete tvrdoglavi i da tuđe ideje ne prihvatite. Svaka ideja je dobra. Svaka ideja je dobra. Ne morate vi, ako ste uvatili jedan sistem, pa ajde, samo njega. Nemojte. Ja sam imao nekakav svoj sistem, međutim, gledajući internet, evo, ja sam počeo sam da pčelarim drugim sistemom. Kao što to ruski pčelari to rade, sa onim leticama, ali imat ćemo o tome isto govor. E sada, s obzirom da je ovo, to su štapići, preparat protiv varoje. Ovo se stavlja, to je unutra u stvari, evo vidite koja je to dužina, nekih 10-15 cm. To je šavar, verovatno šavar, znate šta je. To je ono porozna, ona biljka, verovatno to kad se osušilo, to je potapano u neku hemikaliju i ona je hermetički zatvorena. Ne može, znači ne može da izvetri. To se stavlja unutra među ramovima i to stoji do proleća. Kada u proleće skidate zimski ovo što je bilo za zimljavanje, neki će da to uradi sa jastucima, neki sa stiroporom, neko bilo kako, ja sam vam malo pre rekao, znači morate da nađete svoj sistem. Onda izvlačite i ove štapiće i bacate ih. Ali da bi štapić mogao da stoji unutra, neko radi sa čačkalicom. A ja sam nabavio špenadle, to će da vidite posle, špenadle i ubodem ja ovo i samo spustim dole i preko njega tu špenadu stavljam skoro pri vrhu, tako da ona upadne skroz dole. I preko ovog štapića ja postavljam pogaču. E sad, da ne bi posle pričao, nego ćemo posle da radimo.